Biću kratak, deveti zadatak. Treba da odredim polinoma ostatak. Prvo delim, posle se veselim. Obratim se koeficijentima QX polinoma celim. Dobro, celi su koeficijenti za jedan i za drugi polinom. Treba da odredimo ostatak koji se dobija polinomom P od X pri deljenju sa Q od X. Znači imamo Q od X, dobit ćemo neki količnik, to je K od X, i dobit ćemo neki ostatak. A tako. Znači, deljenjem polinoma imamo količnik i neki ostatak. I znamo da je degree, što je zapravo stepen, znamo da je stepen ostatka manji od stepena količnika. Količnika i deljenika, je li tako? Znači, deg od r je manji od deg od q. Prosto, to svakako imamo, je li tako? Znači, ostatak uvijek ima manji ostatak nego onim s čime delimo. Znači, to će biti, barem ako je ovaj trećeg stepena, znači ovaj će biti drugog stepena, je li tako? I sad, mi ga pišemo u opštem obliku drugog stepena. Znači, kažemo da je, aj nećemo, znači ovde r od x je zapravo ax na kvadrat plus bx plus c. Sad, možda je a nula, možda je b nula, možda sve da bude nula, ali u svakom slučaju g manje od ovog sa čime delimo. E sad, znači, mi imamo da je p od x jednako x na treći plus x, x na treći plus x, k od x, i ovdje imamo plus ax na kvadrat plus bx plus c. E sad treba odrediti ovo. Sad kako se rade ovi zadaci? Ovo je ovdje polinom se uvijek rastavlja, ovo je x što množi x na kvadrat plus 1. Ok, znači to je to. Ovo je ovdje je x što množi x na kvadrat plus 1 i imamo ovdje ostatak. E sad, zamenimo nule ovog deljenika. Nule. Znači, bilo realne, bilo kompleksne. Šta je nula? Nula je nešto što je vrednost u toj tački jednak nula. Znači, za x jednako nula ja dobijem ovde da je ovo sve nula, jel tako? I onda stavim p od nula je jednako, ovo sve pomnožim s nulom, jel tako? I ovdje im a puta nula, b puta nula, p od nula je jednako c. Ok? Znači, p od nula je jednako c. I p od nula s druge strane možemo da zamenimo 0, 0, 0, minus 20. Znači c jednako minus 20. Dobro, e, i ovdje imamo p od i. P od i je jednako, e sad i na kvadrat plus 1 je 0, znači uzeo sam sad 0 od ovoga, pošto prvo sam uzeo x jednako 0, sad ovo kad je 0, to je kad je x jednako i ili minus i, zamenim 1 0 i ovdje imam a puta i na kvadrat, to je minus a, plus b puta i, plus c, da je jednako. E sad ovdje menjam i na 2020, zato što je to p od i. P od i je i na 2021, što je nešto što pri deljenju sa 4 daje ostatak 1. Ovdje imam minus 20 i na treći, plus 2000 i minus 20. E, i ovo je sad 4k plus 1, je li tako, ovo ima 1 pri deljenju sa 4, to znači da je to i, to će biti i. Dobro, e sad ovdje imam minus 20 i na treći, i na treći je, i na kvadrat je minus 1, i na treći je minus i, što znači da imam plus 20 i. I ovdje imam 2000 i, i ovdje imam minus 20. To je onda 2021 i, opa, 2021 i minus 20. Tako je. Znači, to je 2021 i minus 20. Kada su dva kompleksna broja jednaka? Ako i samo ako su im jednaki realni i imaginarni delovi. To znači, realni deo od ovoga je minus a plus c. I to je minus 20. Znači, ovo plus ovo, to je ovo. Onda imam b puta i je 2021 puta i. Znači, b je jednako 2021.
Dobro. Šta smo imali tamo? Imali smo tamo da je C jednako minus 20. Tako, znači C jednako minus 20. Onda je C jednako minus 20. C jednako minus 20. A je jednako 0. I B je jednako 2021. Taram! Dakle, ostatak je A je jednako 0, B je jednako 2021, postoji uz X i ovdje C je jednako minus 20. Dakle, kad imate polinom, se deli sa nekim polinomom, uvek uzimate, znači to je neki standardni šablonski zadatak, gde uzimate nula ovog polinoma. E sad, ja sam ovdje uzeo i, i može neko da se pita, ali nisam uzeo drugu nulu minus i. Ispostavlja se koeficijenti realni, da možete da, mislim, ne ispostavlja se to iz jedne teoreme o kompleksnim nulama, da ako zamenite i, to je već dovoljno, već ćete dobiti. Znači, vi zamenite jedno i, pa ako možete da rešite sistem, onda ga rešite i ne morate da menjate ovo treće. Znači, ovde sam realni deo, jednak realnom, imaginarnom, imaginarnom, i onda sam dobio odmah. Znači, ako dobijete, ok, nemojte da ubacujete sledeću. Mada to će se uvijek desiti ako imate realne koeficijente. Tako da, ovde imate realne koeficijente, ubacili ste ovde samo i nulu, znači ubacio sam jednu nulu, to je ova x, i x na kvadrat plus 1, to je kad je x jednako i, i to kad sam ubacio, znači dobio sam ovde da se ovo je tako poklapa. Je li tako, realni jednak realnom, imaginarni jednak imaginarnom, i u suštini, znači, možemo da odmah izrazimo koliko je C, koliko je A, koliko je B i na taj način dobijemo polinom R od X. R od X, kad smo dobili R od X, to je to, znači, to nam se traži, to je ostatak pri deljenju polinoma P od X sa polinomom Q od X.